pitalo ko je mi smo. To smo mi talenti u mozaku. Ono, nismo se, naravno. Ovo sad struji već energija. Komentarišemo kaneras, dobro izlaz, stoji gospođi, dobro, ova zelena sa crnim, bogom i moramo reći. A svakako da nam se energija u studiju povećala, iz kojeg razloga? Zato što eto imamo čast da je tu jedan kolega sa nama ovoga dana. Već smo mi počeli da komentarišemo. Što znači da smo se našli prava na kafici sa momena da mi krenemo komentarišemo druge ljude. Biće ovo zanimljivo, a koleginice, znaš ti koliko se stvari izdešava? Svašta, a? Šta sam sve ti pripremila, bit ćeš u šoku. Ja bih samo da iskoristim priliku sad da pozdravim sve naše kolege, a ide jedan poseban pozdrav za našu koleginicu Andrijanu iz Rap'n'Rolla, tako da samo ti pošaljemo malo pozdrave, kuku, otvorila si naslove, to je to. Ali prije toga kako dolikuje, kako predstavljamo našeg dragog kolegu danas? Evo, ja ću, imam čast i zadovoljstvo. Volim da kažem pre svega prijatelj i onda kolega i bilo mi je malo teže onako da ga dovučem ovde, da se žargonski da se izrazim, ali to je zato što je on jedan jako zauzet čovek jer pre svega radi i on je urednik VIP rubrike dnevnog lista Alo i Portala sa nama u studiju Đorđe. Kolega, konačno. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu. I pozdrav za sve gledalce. Ko se čeka, taj se i dočeka, evo. Tako je. Sam treba biti uporna u životu, bravo. Veruj mi, uporna sam. Jako uporna. Hvala. Lep dan danas, evo, sija sunce, konačno ja uvek ovde pričam kako sam raspoložena kada je lepo vreme, a posebno kad je kraj nedelje, pa makar i radili. Kao neki tu, zdravo, vidit ćete mi jutra, ne bojite se ništa, tu sam, šalu nastavno da... Neki radimo i vikendom, ali nema veze. Znam, ali ja vas potpuno razumem i evo, saosećam se sa vama što ćete raditi. Što imamo, Đorđe, ti ja od ovoga što se ovdje saosjeća sa nama, da li se mi saosjećamo sa našim esradnim nebom? To mene mnogo više interesuje. Pritom što imamo čadan kolega, bude nas baš me interesuje, kako to kolega radi i priča. Da li je... transparentan i konkretan ili ćemo da okoližavamo? Pazi, ovo je urednički, ovo mora biti direktno u metu. Pa, mislim, ja volim da budem negde objektivan, da ne iznosim javno svoje mišljenje, iako ga imamo, ali nekad prosto za neke stvari moraš da kažeš, mislim, to je ono što je negde udarno, ali nekad i treba ostati dosledan, ne mešati se. Slažem se. Ali, hoćemo da se umišamo, mi ipak. Hoćemo, evo, iskoristit ću samo priliku, pošto sa našim kolegom nismo proćakulale. Kako je tebi započela ova godina? Znamo da se svašta već izdešavalo, a tek je ovaj januar, iako traje kao 3 meseca, ima toliko toga. Šta je tebi onako bilo zanimljivo da se desilo? A što se tiče, ako misliš na estradu, ovo sada, evo, ovi nedavni događaj, to da, elita se uzburkala malo, početak godine, udarno je, s obzirom da i januar ima, eto, 600 dana, nikad kraja, tako da mislim da će se tek dešavati svašta je bilo, skandali neki, kojima smemo da pišemo, ne smemo, svašta nešto. Ja, da li si uspio malo da odmoriš, evo, imali smo i te praznike? Pa ja sam malo, nekih par dana sam izdvojio, otputovao malo van Beograda. Dobro je. I onda je krenulo udarno. Krenulo je. Vratio sam si kao da nisam ni odmarao, ali dobro. Krenulo je, boga mi. I evo, apropo toga, možemo i videti prvi naslov. Znamo šta se izdešavalo između Meline i Harisa. Kaže, prvo oglašavanje Meline Džinović nakon vesti o razvodu. Evo šta je poručila za Pink RS. Kako je Pink RS prvi objavio, poznati bračni par Haris Džinović i modna dizajnerka Melina Džinović se razvode. Kako smo već pisali, Haris se oselio iz luksuzne vile na Senjaku, dok je Melina ostala tamo sa decom. Kako bismo iz prve ruke čuli komentar na ovu temu, pozvali smo Melinu. Razumite me, ne bih na tu temu, hvala na pozivu, prijatno poručila je Melina za Pink RS, dok je Haris ostao nedostupan za komentar na ovu temu do objavljivanja ovog teksta, ali posle ćemo se vratiti i Haris se oglasio. Ovo je stvarno nekako odjeknulo kao bomba. Pa jest, da. Spekulacije su razne.
udarna tema. To je ono malo pre, izvini, ispravit ćete, kao mi mislimo da znamo šta se dešava u njihovom domu. Svašta to ima, kao i u svakom braku. Ne mislim da je ovo sad nešto, mislim, senzacionalno je zato što su oni javne ličnosti. Ali generalno ima tu svačega. Medije su tu da istražuju. Hoću da kažem, spekulacije su razne, izvini što te prekidam. Da li je zbog godina? Da li je zbog drugog muškarca ili žene? Da li je ovo, mislim, to su sad nabacane predrasude, spekulacije, sad je sve. Sad može biti... Mislim, sve su napakovali onako jedno. Možemo mi da nagađamo šta je, to samo oni znaju. Možda je negde nekako najtužnije od svega što njihova deca čitaju to sve i prolaze kroz to sve zajedno sa njima. I to je negde cena koju javne ličnosti plaćaju za sve to. Meni je to zbog toga žao, ali prosto javnost zanima. Ja se opet vratim na, kao i svaku temu pre ove, da javnost ne zanima ništa o tome, mi ne bismo pisali. Tako da javnost zanima, oni klikću, gledaju, interesuju se. Tako da svačega tu ima i tek će biti, ja mislim. Ovo je negde početak. Kad se malo zagrebe, tu svačega ima. Evo da se vratimo na početak njihove ljubavi, da se podsjetimo kako je sve to izgledalo. Ljubavna priča popularnog pevača i poznate modne dizajnerke započela je 2002. godine, kada je Melina bila na trećoj godini studija. Njihove emocije su odmah planule, a iako ne vole da pričaju o svom privatnom životu, Haris je u jednom od retkih intervjua priznao da su se jednostavno našli. Kako je godinama kasnije priznala, Melina je započela vezu sa Harisom bez mnogo razmišljanja. Njih dvoje su se venčali nakon 12 godina zajedničkog života, a na večnu ljubav su se zakljeli 2014. godine na jednoj luksuznoj jahti usidrenoj nadomak Dubrovnika. I živjeli su srećom do kraja života. Malo sutra. Mislim da čini mi se da je razlik između njih 30 godina. Verovatno je i to negde, ali opet oni nisu, mislim, dugo su u braku, 22 godine, čini mi se. Da, dugo. Tako nešto, svačega on je rekao, možda se nisu usaglasili oko vaspitanja dece. On je rekao da mu smeta kako se Đina predstavlja na društvenim mrežama, to njeno eksponiranje. Mi smo više navrata to i pisali kao i svi mediji. Mislim, ko zna šta je tu, svačega ima, to su ono. Više do tih razvoda kod poznatih ličnosti dolazi što previše brzo žive. Jedan je na jednom kraju, drugi je na drugom kraju, ne viđaju se, to prođu nedelje, meseci, svačega ima. A onda opet da odemo u drugu krajnost i da kažemo da postoji mnogo poznatih ličnosti koji takako uspiju da se čuvaju koliko toliko svoj privatni život, porodični, i da to je nešto što ne iznose nikad u javnost, da to nije nam interesantno, što bi se rekli, nam stvarno ne daju ništa. Niti žele, a to sa druge strane čini mi se mi kao mediji poštujemo. Mislim da je tu ključ, izvini što te prekidam. Mislim da je tu ključ. Nema kao, e sad hoću da pričam o privatnom životu, sutra neću. Znači, imamo javne ličnosti, primere koji od početka kažu ne želim svoj privatan život da eksponiram, molim vas za razumevanje. To je to. Vi ste zamolili, mi poštujemo. Ali nema da jedan dan u emisiji pričaš o pikanterijama iz privatnog života, sljedeće nedelje dođeš i kao, pa kao ja ne bih. Što bi? Ne može. A onda postoji i one situacije, znaš, zovnu nas na svadbu, da dođemo da im svi imamo svadbu i da dođemo tamo, jel da li može ništa? Svadba je najmanje, znaš, svadba, krštenja, sve, i onda kao, e, nemojte. Pa mislim, ili nešto se desi na to istoj svadbi, izvinjavam, i onda kao, pa kao, ipak nemojte to da puštate. Izvini, molim te, zvali ste. To tako ne funkcioniše. Jer postoje ljudi koji se stvarno ograde i budu i sezone, nećemo mediji na svadbu. Tako je. Ne dođemo. To je okej. I to baš uspeju onako lepo i da sakriju. Ja se uvek setim Devita gde su se potpisivali ugovori o poverljivosti. Tako je. Oni ko želi da sakrije svoj privatan život, danas to može da uradi. Tako je. I to je prosto i jednostavno. Možeš na Instagramu da objavljuješ toliko stvari koje nemaju veze sa tobom i da predstavljaš javnosti kao da je to. Apsolutno. Sada to sve može da se dozira i da usput tako malo i poznata ličnost kojima je teško, eto i mi se nalazimo neđe u javnom svijetu, pa razumijemo koliko je bitno zbog nas samih da na kraju dana sačuvamo sebe. Tako je. Mislim, i javnost je zaboravila da su te mahom ove ličnosti sada koji insistiraju na privatnosti do pre par godina same zvale medije da ih slikaju negde, snimaju, ne znajući oni da ih snimaju, mislim, to je sveopšte poznato, ništa tu nije sad javna tajna, tako da se i te stvari malo zaboravaju. Kako je ne? A granicu uvijek mogu da se postavljaju, tako da samo izvolite da ih poštujemo, da? Prosto i jednostavno. Rekli smo da ova priča će se tek odvijati i imamo ovdje još jedan naslov koji je vezan za ovu celu
dramu, ako možemo tako da kažemo slobodno, možemo da pročitamo i taj naslov. Svađali se na javnom mestu, u svađi pljuštale i uvrede, prlja veš iz braka Meline i Harisa šokiraće mnoge. Zbog ovoga je ona zapenila na pevačevu. Anđela i Đorđe su lepo rekli, sada kreće da se iznosi šta se sve tu dešavalo. Da vidimo tačno šta je bilo. Gostujući u jednoj emisiji progovorili su o njihovoj javnoj čarki koja se desila 2003. godine u Parizu. Dok su šetali, Melina je želala da pazari papreno skupu garderobu, a Haris joj je tada očitao lekciju. Očigledno je da ju se ta slika urezala u sećanje. Zadnje dve godine imam farmerke i srećna sam. Kada sam 2003. godine sa Harijem bila... Harijem? Harrison, trebala da... Harry Potter! Harry Potter! It's not Harry Potter! Bila u Parizu, to ne možeš da odoliš. Bili smo u Dioru i ja ne mogu da se odlučim između troje cipela. Svaka čast. Samo? Samo. Pritom, ja sam slon, ja sam trudna i ne mogu da stanem na štikle. I meni, očigledno treba Harry, možda ga ona tako zove, kaže, ženo, šta će ti to, mlada si, lepa si, pogledaj tu kosu, to lice. Obuci starke, obuci farmerke, zaveži konjski rep, ne treba ti ništa, koristi tu mladost. Ja se okrenem, kažem, jesi li ti to stipsa? Jel ti to meni pričaš da nećeš da mi kupiš? Čovjek je samo rekao, Bože, sačuvaj, kupi sve, neću da se raspravljam. Posle on meni objasnio, rekao, nakon 40 godina treba skuplja garderoba da te podigne, ali mladost treba iskoristiti, biti neopterećena i uživati. Ja sam cijelu mladost provela misleći da mi nešto fali, pa sam naučila to da cenim tek kada sam izgubila, ispričala je Melina. Dobro, ovo je plemenito na kraju, svakako. Ima neku plemenitu konotaciju na kraju, ali svakako sve ostalo je... Krenuli smo neke površnosti, pa smo stigli do neke dobre poruke. To je ono da se moram da se nadovežem opet na ono malo pre što sam rekao, ne može... Kako to kažu žargonski, i jare i pare. Ti iznosiš detalje šta ste vi pričali u radnji, mislim to će naravno biti preuveličano da su se svađali, raspravljali, možda i jesu. I onda kažeš, ne želim da komentarišem privatan život. Ne ide to tako, mislim. Ili iznosiš, ili ne iznosiš. Apsolutno. I to je to. Javno zanimaju ove stvari, mislim. Ovo je bila najčitanija vest na svim portalima juče. To je ono što zanima ljude. Šta komšije kažu, kakvi su oni kao porodica, da li čuju nešto i ostalo. Mislim, to ljude zanima. Da, prosto je, absolutno. To je tako. Kada smo kod iznošenja stvari, ovde imamo još jedan deo u tekstu. Kada je Melina priznala da je bila ljubomorna, kaže da je bila pravi psihopata, ali je sada sramota što ga je proganjala tokom prve tri godine braka. Proveravala sam mu telefone, kreditne kartice i postavljala trik pitanja koja su njemu bila smešna, a ja sam mislila da sam mnogo pametna. Sada smatram da je takvo ponašanje ponižavajuće za ženu, ali budući da ga za tri godine nisam uhvatila u prevari, odlučila sam da prestanem sa takvim postupcima i ljubomora je nestala. Priznajem da mu nisam verovala, pogotovo zbog toga što je on živeo momačkim životom do svoje 53. godine. Nisam smatrala da sam toliko fatalna da zbog mene prekine sa dosadašnjim navikama, ali ispostavilo se da sam pogrešila, pa ga sada više ne proveravam, priznala je tada dizajnerka. Pa dobro je rekla. Ništa dobro je rekla. Prosto je jednostavno, to je opet da se nadovežem na ono malo pre. Ne može i jedno i drugo. Ti iznosiš detalje svog života, ljubomora, proveravanje, telefon i sve ostalo, tu sliku plasiraš u javnosti, mislim, ljudi će pisati, ljudi će se interesovati za tvoj život. Mislim, svaki brak ima trzavice, u svakom braku ima svađa, normalno, kao i u svim odnosima, ali kod njih je to malo udarnije jer su javne ličnosti, ali ništa to nije sad wow. A kada pogledaš ove brakove, toliko brakova, na estradi smo propratili što su se sklopili, što su se, nažalost, razveli, kako ti se čini, da li je teže kada su oboje poznate ličnosti ili pa kad je jedna poznata ličnost, a druga nije, pa možda trpi taj teret da je njegov život pod lupom javnosti? Skoro je neka glumica ili pevačica, nemojte me držati za reč, koja je u pitanju rekla, volim što mi je dečko van reflektora, ne utrkuje se sa mnom da on bude ispred, da on pokupi svu pažnju.
Tako da ima i toga. Mislim da zbog toga pucaju brakovi kod poznatih. Mislim da je taj moment utrkivanja, to ko će više biti popularan, ko će se više pojavljivati, mislim da zbog toga generalno... Ali onda imamo opet krajnost, ja sam moram opet da odem u drugi offside i da kažem da onda opet ako izabereš da si u životu sa nekim koji je možda iz tvoje branše ili, eto da kažemo, ispred Afektora, ta osoba će prije da te razumije nego neko ko ne razumije tvoj posao. Ima i toga, znači, imamo sad apsolutno to što ti kažeš, to je u najviše posto slučajeva. Da. To je već borba ega, to je sad već nešto drugo. Da se razumemo, ja se izvinjam, uvijek ću stati na stranu žena, to je negde moje, ali muškarci su, ja mahom, ne generalizujem, ali su mahom ljubomorni na uspešne žene. Absolutno. Naročito u javnom poslu. Ako se pitaš zašto smo same, ako se pita, što je zbog toga? Jako su ljubomorni, sujetni i to sve kada žena više zarađuje, uspešnija je, pogotovo u javnom svetu. Ali onda može da se zadesi, znaš, neki muškarac koji je svjestan sebe, uspešan i ostvaren, i da zna kako da iznese mladu damu koja je uspešna i svjestan sebe. Da bude njoj potpora, sve, podrška. Mislim da ima i toga i da zbog toga pucaju. Kako ne? Podrška, povjerenje i borba ega je nešto što svaki odnos, nebitno da li je ispred kamere ili za kamere, to je to. A mislim, da se ne lažemo, živimo u vremenu kada je sve mahom obostrana korist. Mislim, tako je, treba to reći. Ali u ljubav svakako da vjerujemo, ima ljudi koji nas uvijek razuvjere i vidimo da je to sad kao. Moje srodne duše je tamo negdje. Možda sam ga i vidjela, znaš, kao samo ne znam. Samo trebamo da se pronađemo. A i tajming je čudo. Moramo da pronađemo sebe da bi se valjda pronašli sa nekim. Valjda tako bi trebalo da ide. Ja se, apropo ove situacije oko razvoda, ja smatram da svaki odnos treba negovati, raditi na njemu, razgovori i sve. Bilo da je to brak, veza, prijateljstvo, tako da ako ne radiš, ne razgovaraš, nema neki kompromis, to sve puca. Mislim, tako je realno. Tako da je to negde ono što bih ja stavio onako... Osnova, temelj, da. Temelj svega. Bilo da je porodica, prijatelji, brak, veza, sve. To je negde realno. Idemo još na neke porodične priče, jel? Malo teže. Malo teže porodične priče. Možemo da vidimo naslov. Nakon što je Severini oduzeto starateljstvo nad sinom, oglasio se Milan Popović. Evo šta je imao da poruči o cijelom slučaju, ima molbu za sve. Milan Popović, kralj bakra, oglasio se povodom presude Hrvatskog vrhovnog suda da dobije starateljstvo nad maloletnim sinom. Povodom brojnih medijskih pitanja vezanih uz odluku Vrhovnog suda Republike Hrvatske, kao i moje buduće postupanje, ističem kako u cilju zaštite interesa i dobrobiti svog maloletnog sina ne želim javno da istupam, komentarišem, niti da iznosim bilo kakve detalje vezane uz navedeni sudski postupak, te molim medije za razumevanje kao i da se suzdrže od daljih objava i komentara, a sve u najboljem interesu deteta, poručuje Milan Popović. Da. Jako je delikatna tema, jako je osjetljiva tema. I ovo me se isto pisalo prethodnih dana. Meni je tužno. Mislim, opet kažem, deca su tu najviše ispaštaju zbog svega ovoga i to dete će jednog dana imati dovoljno godina da vidi sve šta se pisalo. Majka je majka, niko ne može majku da zameni. Meni je iskreno, ja moram da kažem svoje privatno mišljenje. Meni je jako žao Severini i kroz šta sve prolazi. Opet kažem, samo oni znaju šta se tu dešava, njihova četiri zida, ali je teško. Svakako je teška tema. Vidimo i njena oglašavanja i sve. Ta borba traje dugi niz godina. Mislim, jako teška, teška tema, teška priča i vidjet ćemo kakav će biti epilog svega toga. Ono što je lijepo, što su je mnoge poznate ličnosti, poznate žene i tekako podržale, jer samo majka može majku i da razumije na kraju dana. To gledamo po našim majkama, koliko su spremne za nas da daju život, pa samim tim je nekako logično i nameće se jednostavno da bi ona svakako dala iza svog sina. I to je zaista jedna velika tuga i praznina. Za ženu do duše koja je generalno cijelu svoju karijeru mora na svojim plećima nekako i da nosi i komentare i osude i sve što je dio nje na kraju dana, ali nije niko nekako osporio da je ona bila dobra majka, tako da je ovo sve sad nekako opet se vraćamo na ono, Đorđe, ne znamo šta. Ali svakako je tuga da majka bude odvojena. Jeste, i jako je poražavajuća činjenica da jedini muškarac, čini mi se, koji je javno njoj pružio podršku, je Nući.
reper, da. Koji je upoznao i sarađivao sa njom. Čini mi se, možda grešim, ali koliko sam ja uspeo da ispratim. Pritom živimo na tom podneblju gde ono žena je 10 puta sve na nju. Znači šta se može da se sruči, to je žena. I onda mislim da treba više muškaraca, javnih ličnosti, da stane na njenu stranu. Opet kažem, zakon je tu koji donosi odluku na kraju dana. Ali opet, javno mnjenje, podrška neka, osoba se drugačije oseti kada dobije tu neku podršku. Mislim, svakako vidim i da su dosta naših poznatih, da kažem, domaćih srpskih javnih ličnosti. Znaš što je lijepo, žena ženi nije vuk. Mnogo žena, znaš, dok smo mlađe, nekako to ne shvatamo. Onda shvatiš kad malo rasteš koliko je žensko društvo bitno, terapeutski utiče na nas, koje je važno imati drugarice. Isto koliko je važno imati druga. To je isto jedna lijepa stvar, onda učiš i o muškarcima, nešto drugo kad imaš stvarno pravog prijatelja muškog. Ali žena ženi treba uvijek da pomaže i mislim da je jako pohvalno što su i Nataša Bekvalac i Sofija Milošević, Seka Aleksić, Milica Todorović i Mina Jahović, sve one koje su majke, zapravo podržala jednu majku koja je, nažalost, nije pored svog sina. Ana Bekuta, kada smo kod podrške, je jako lep opis stavila i jako lepe reči uputila Severini, da se, mislim, svi kolektivno zapitaju šta se dešava. Tako da je to negde ono, ne bih se preterano tu sada nešto komentarisao i mešao zalazio, jer je baš osetljiva tema i opet treba pustiti zakon da to rešava. Kako ne, kako ne, ne znam. Da, vrlo osetljiva tema i ja ne volim sad ovde posebno da stajem ni na čiju stranu, što su moje kolege rekle, naravno podrška kao ženi i majci, ali mi ne znamo šta se je dešavalo u tom sporu, zašto je sud uopšte dodelio takvu odluku, neke stvari se ne iznose iz predmeta, ko zna kakva su tu bila svedočenja, opet mi nismo tu da dajemo svoj sud, mi smo tu da samo prokomentarišemo te odluke koje već izađu i to je to. Ne, mi možemo imati svakako jedan psihološki moment koji nije subjektivan, nego objektivan kao posmatrači. Kao posmatrači možemo reći ono što bi rekao bilo koji ide logično. Majka je majka, tačka, ali ovo se vraćamo na priču moju i tvoju od početka emisije, samo i tu možemo da završimo s ovim. Niko ništa ne može sam i svakome je podrška potrebna. To je to. Prosto i jednostavno. I tu možemo da završimo s ovim, a ovo je definitivno sad jedan emotivan naslov u smislu što kogod da pomisli na ovog čovjeka može samo da se razaniži ili nasmije. Treće nema, bukvalno. Evo, posle filma o Džeju snima se film o Tošetu Proeskom. Život legendarnog pevača bit će stavljen na platno, a ovo su detalji. Aleluja da se o ovome čovjeku priča. Tako je. Na današnji dan, pre 43 godine, rođen je jedan od najznačajnijih pevača u regionu, Toše Proeski, čije srce zauvek prestalo da kuca 16. oktobra 2007. godine. Makedonski umetnik ostavio iza sebe mnogobrojne hitove koji se i dalje često i rado slušaju. Poštovaoci lika i dela Tošeta Proeskog čuvaju sećanje na mladog pevača, a upravo o njemu snimljen je i dokumentarni film koji će sutra premijerno biti prikazan u Kruševu, rodnom gradu slavnog pevača. Film o Tošetu imaće priliku da pogleda i publika u Srbiji. U dokumentarcu pod nazivom Jedini, sećanje na Tošeta o velikom balkanskom pevaču govorit će njegova porodica, prijatelji i kolege. Svi oni podelili su uspomene i sećanje na velikog pevača, a bit će u filmu prikazani do sada nikad viđeni snimci i slike iz njihove privatne arhive. Dok kolega i ja pokomentarišemo, ajmo molim te na YouTube-u nam nađi neku pjesmu sa spota Tošeta Proeskog. A to stvarno mora, sad ja baš želim da slušam malo Tošeta Proeskog. Nemojte plakat ću. Če ovo bukvalno, ali ajmo da presječemo jer znamo koliko stvarno anđeo jedan, tako da ga definišemo, prerano otišao kada ono kažu najboljih nema, uzeo ih Bog prerano. Tako je bilo sa njim, čovjek koji je, kada slušamo njegove intervjue, uvijek dao neke plemenite savjeti, nekako nas... Nekako je uvijek pokazivao da u moru svega ta njegova ljudskost i veličina nije mogla zaista da se mjeri. Nisam čim bez sa njegovim anđelskim glasom. Jeste, mislim, o njemu se priča, bez obzira što nije već 2007. znači 17 godina koliko. Nije među nama, o njemu se priča, piše, nije zaboravljen. Mene, iskreno, imao sam tada dovoljno godina, sećam se kada se to desilo. To je bilo baš tragedija. Bukvalno svi kolektivno u porodici smo teško prihvatili to i drago mi je što se snima, što je tačnije snimljen dokumentarac.
Evo i nakon Džeja koji je odlično prošao i sve, i ovo treba ljudi da vide i da se podsete kakav je Toša bio, šta je radio, on je bio i veliki humanista, imao je stavove koji su bili ispravni, pravični i ujedinio je nekako muzikom sve ljude, tako da definitivno ako neko zaslužuje dokumentara, zaslužuje on, ovo je jako lepa stvar. Jeste. Baš. Stvarno sve si lepo rekao, možemo odmah na pesmu. Imali smo prilike, evo, da se podsjetimo i duživamo u Stošeta Prajskog. Sigurna sam da su svi naši gledalci svi zajedno sa nama. Tu nema šta, radujemo se svemu tome što dolazi, a vi slobodno nakon dva, možda tri, upalite neku playlistu da uživate u njoj. Sada sam siguran da se sa nama radi jednog dobrog komentarisanja, da mi možemo da nastavimo dalje, a sada idemo da se nađemo ispod nekog elitnog neba. Koleginice, lepo si ti to najavila i udarna vest je sljedeća. Možemo da vidimo naslov. Želi da se suoči sa njim oči u oči. Aneli uputila javni poziv Asminu da se sretnu u eliti. Želi da sve izađe na čistac. Nakon što je saznala šta je Stanija Dobrović pričala o njenoj porodici i njenom detetu, Aneli Ahmić je otkrila da želi da se suoči sa Asminom oči u oči. Nora stalno pita za tatu, a njegove bitke vodi ona. Što ne pozove neko njegov, moje, rekla je Aneli pa dodala. Dosta mi je, neka dođe Asmin da se suoči sa mnom na klupici kao ona. Da vidim ja njegovu reakciju, da vidimo ko šta radi. Neka ide sa mnom oči u oči, rekla je Aneli. Boga mi, ovo je... A, dobro je rekla. Ovo je odnos koji stalno nešto, oglasila se Sita, oglasila se Stanija, oglasio se Asmin. Znaš što je problem, izvineš, ovdje je mnogo svega, mnogo neistina, mnogo spekulacija, mnogo mišljenja, mnogo strana, a nekako ona... Nekako, evo, ovdje nisam objektivna uopšte trenutno, ali moram ovo da uradim. Žena ne konkretizuje ništa. Ona samo tako nabacuje stvari od ovome, onome i u svemu tome onda imamo ovu cijelu vezu s Janušem. Ali eto, interesuje me kako ti ovo komentarišeš. Mada ovo treba objektivno ovo komentarisati. Pa vidi, trudit ću se da budem objektivan, ali ovdje, ko što ti kažeš, ne možeš biti objektivan. Mislim, moje lično neko mišljenje, ne osuđujem ništa, da svi oni žele da budu pozitivni. I to je potpuno okej. Legitimno, da? Legitimno. Znači, Aneli je ušla kako je ušla u elitu, tužila Staniju. Stanija je naravno kao javna ličnost, mislim, prva starleta u Srbiji, takvog tipa, sve popularna. Znala je na koga da se zakači, šta da uradi. Ne zalazim da li su oni imali neki dogovor, da li su nešto pričali, ali to sada pozivanje Asmin, tu se upliću njegova porodica, mi smo preneli nedavno i oglašavanje njegovog oca, njena, čini mi se, majka se slika ispred Stanine zgrade. Znači, svi su upleteni. Znači, svi su nekako tu. To je potpuno okej ako žele da budu poznati. Sasvim, ali ovo je otišlo, mislim, predaleko. Da, dalo je maha, ba. Predaleko. Ona koja se ne zna šta priča u eliti, čas jedno, čas drugo, kontradiktorna je. Čini mi se da je Janjo što video kada je izašao. Njoj su potpuno druge stvari bile na pameti kada je on izašao, kada je ušao, odmah promenila ploču. Mislim, to su svi videli, naročito mi koji pratimo te stvari i pišemo o tome. Tako da ovdje ima svačega, iskreno. Mislim da bi poentirali kada bi on ušao u elitu i kada bi se suočili. A nekako, oni su se oglašavali kada je počela elita, ta priča je stvarno bila udarna i stalno smo mogli da vidimo kada je želao da vrati i Staniju. Tad se oglašavao, pisao o svemu, onda su se povukli oboje, i Stanija i Jasmin, i evo sad su se nekako opet vratili, kaže, 4 meseca nisu ništa komentarisali, e sad je krenulo opet sve. Iznošenje, opet pisanje, sada hoće i on da uzme dete, kako sada želi da uzme dete, do tada da ga dete, moram da kažem, nije interesovalo, tako čitamo ovdje u novinama. E, to je ono što kažem, što čitamo, što se plasira, to što zapravo oni plasiraju jedni od drugima. Ali svaka priča ima dve strane, mislim, i opet ponavljam se, ali to je tako, ne znam šta se dešava među njima. Mislim da je ovo samo prepumpano,
I da oni, zaista to je, mislim, moje mišljenje, oni žele da budu u javnosti, to je potpuno okej. Neka budu, mislim. Iznose sve i svašta jedni od drugima, meni je to previše, ali tim putem su krenuli, tako nastavljaju, mislim. Svašta tu ima. Meni je žao samo što se deca upliću u sve ove stvari. Mislim, to mi je zaista žao, ali oni, mislim, očigledno ima tu svega i svačega. Ali moramo da spomenemo da on ima i dete iz prethodnog braka i što je Aneli komentarisala kako sada to, da i to dete nekako nije toliko vodio računa, ako smem tako da se izrazim. I Aneli je pričala da želi kao na početku, ajde da odemo da vidimo to dete. Kako uvek nekako dođe posle do toga? Pa nije ni prvi ni poslednji, kad moram tako da kažem, koji je to tako napravi dete, pa ne vodi, mislim, ne vodi. Po njenim tvrdnjama, ne pazi to dete, ne vodi računa o njemu, ni otac kakav treba da bude, pa napravi drugo, pa isto tako. Kažem, svačega tu ima. Najlakše je, mislim, kad moram tako da kažem, napraviti dete, ali roditelji biti malo teže. Ono što je poenta priče je da oni, po njihovim postupcima, možemo svi da zaključimo, da žele da budu u javnosti, a to ne pije vodu da budeš sada u medijskom, ono, u žiži interesovanje, pa da kažeš, ej, neću naredna tri meseca, pa da opet budeš. I onda kao, poštujte privatnost. Pa nećemo da poštujemo privatnost. Mislim da moram tako da kažem, jer vi svoju privatnost ne poštujete. Tako da, mislim da i ponovit ću, da oni žele da budu njima ovo odgovara, godi, tako da oni vape za reflektorima, za kamerama i nikad se ne zna šta će se tu dešavati. Ne bi me čudilo da i Jasmin uđe u reality. To je još jednom stvarno jako bitno napomenuti da biti roditelj ne znači samo davati svom detetu tih 200, 300 koliko god evra, nego biti pravi roditelj je da se brineš o tom detetu, da ga paziš, voliš, vaspitavaš i da provodiš vreme sa njim. Apsolutno, apsolutno. Mislim, svedoci smo i šta isti ti učesnici rade u realitiju i sve kako se ponašaju. Tako da mislim da će ovo, daleko je kraj. Svašta će tu tek biti, vidjet ćemo sve. Kako ti deluje ljubavna priča između Aneli i Janjuša? Imali smo i to pomirenje, imaju sad i novog ljubimca. Pa ne deluje. Spominju i čak svadbena zvona. I o tome je bilo reči sinoć kada je bilo gledanje snimaka. Ja se bukvalno slažem sa tobom. Pa ne deluje mi, iskreno. Deluje ni meni, to uništa. Ne deluje mi, ono kao, okej, tu smo gde smo, ajmo kao malo nešto da se priča o nama, da se komentarišemo. Čak mislim da je i Anita skoro rekla nešto, ne znam kome tačno slađi, ono kao budi sa mnom, tu pored bit ćeš u kadru. To je njima kadar. To je njima poenta cele priče, tako da mislim da je to... Mnogi su komentarisali da vide da se Janjuš zaljubio. Kako tebi deluje da on ne bi ovo uradio, da se stvarno nije zaljubio? Pa moguće. Moguće. Definitivno je Janjuš drugačiji u odnosu na njegovo ono ponašanje od pre. Ali mislim da to nije zaljubljenost. Mislim da je to samo, to je zatvoren prostor. Mislim, ne možeš da pobegneš. Ako čak i bude nekih simpatija nešto, znaš, oni su tu osuđeni jedni na druge. Tako da mislim da je samo pustio da ga vodi ta neka emocija. Ne znam kako bih nazvala to. Ja bih to više nazvala, to nezahvalno je pričati, ali eto, ja sam osoba koja je izgubila nekog svog, pa mogu reći da je to moment gdje si ti pod šokom konstantnim predugo, prva stvar, druga stvar, tada nam je svima potreban neko. Potreba nam je zagrljaj, potreba nam je da ne budemo sami, da nikako ne budemo sami. Tako da, ajmo razdvajati zaljubljenost od neke ljudske potrebe. Tako je, tako je, tako je, te pažnje. Jednostavno ono, da se nasloniš na nešto. Jer ti je izgubio sve, posebno na žalost, na načine koji je izgubio svog brata, što nije razlog komentarisanja, nego samo taj moment što su ljudi Aneli nekako prepisali tugu koja je samo njegova. I ničija više. I samo on zna kako je njemu. Absolutno. Pritom je teže kako vrijeme prolazi. Nije sad teško koliko će tek da bude. Absolutno, tek će biti. Mislim, naravno, porodica je pretrpela jako veliku tragediju i sve, i on se vratio. Mislim, mu je potreba neko. I potrebno je generalno prijatelji da bude tu oko njega neko i dobro je što je neko tu. I taj pas i Uroš, on i Uroš tu. On i Uroš su totalni. Šta ti treba pored Uroša? Šta ti treba pored psa i Uroša? Znači, ništa. Mislim da tu nema ničega.
moje neko mišljenje, ali opet ostavljam da vidimo kolega, da je... Kolega, slažem se kolega. Ostavljamo da pratimo svakako, tek je januar, bit će do toga, tako do je. Kraja realitija, svega i svačega. Svega i svačega. Pa možda budu i ta svadbena zvona u eliti. Ne bi bio prvi put. Ne bi bio prvi put. Idemo na posljednji naslov za današnje izdanje emisije 2, možda 3, koji glasi: Ana Ćurčić se opet nije pojavila na suđenju sa Ivanom Marinkovićem. On napustio sudnicu i otkrio do kakve promjene je došlo. Ovo su detalji. Ušto volimo foto plus video. Tako daje na dramatičnosti. Šok. Šok. Od pomirenja neće biti ništa, a suđenje je odloženo. Učesnik reality elita Ivan Marinković danas je nakratko napustio imanje u Šimanovcima kako bi ispunio svoju dužnost i pojavio se na zakazanom suđenju sa Anom Ćurčić. Ivan je bio u pratnji obezbeđenja, a nakon što se kratko zadržao u sudnici, izašao je ispred i otkrio da se Ana ni ovoga puta nije pojavila, ali do kakve je promjene došlo u postupku. Ana se nije pojavila, promijenio se sudija. Suđenje je odloženo za mart. Nema ništa od pomirenja, to smo konstatovali na prošlom pretresu. To je to. Znaš što mi je zanimljivo? Baš smo komentarisali u prošloj emisiji kako se spominju te tužbe, te ove tuži da će nekog iz porodice, stalno se preti tim tužbom. I sad, pitanje je bilo da li se to preti praznom puškom. Ovo je primjer gdje su se oni stvarno vređali i iznosili raznorazne stvari, spominjali te tužbe i evo došli smo do tog suđenja. Pa to jeste, ali oni su nekako prešli tu granicu i jedna i druga strana u tim nekim uvredama, povreda časti i svega onoga što su izneli u javnost. Tako da ovdje će se svašta tek dešavati, ovo suđenje može da se prolongira godinama poprilično. I on se ne pojavi, ona se ne pojavi, dođe do promjena nekih. Tako da i bolje što su se našli na sudu i ne vjerujem da će doći do pomirenja. Mislim da će tu tek da se zahukta situacija, budući da je tu i Milena Čavenda koja je trenutno u realitiju, a ona svašta iznosi u eliti o Ani, o životu, o druženju sa njom. Tako da mislim da će tu tek biti svega i svačega. Mislim, nije prvi put i svjedoci smo i kako se, šta se dešavalo između Marije Kulić, Đedovića, Jovane Tomić Matore. To su bile ozbiljne reči. Bilo je suđenje i mislim da je i dalje suđenje, da, oni onda se druže, sve je to super. To sam htjela da te pitam. Tako da to su jedan veliki reality i van reality. Van reality. A koja je poenta ono, tuže se, šta dobiju? Oni više ulože para na te tužbe, na advokate što dobiju posle za tu... Pare, da. Ta nadoknada da bude smiješna. Moguće. Mislim da je samo taj neki, taj moment kao... Pa kao, svašta je rekao, ajde tuži. Ili da u narednom realitiju kaže, ja sam te dobio na sudu, aha. Između ostalog, mislim, moram samo da kažem, Janjuš je skoro rekao da je doživljavao napade i komentare zbog stvari koje smo pričali zbog povratka u realiti. I rekao je jako dobru rečenicu da ti ljudi u realitiju ne rade toliko gore stvari koliko rade ljudi van realitije. Znači, i javne ličnosti tuže se međusobno. Apsolutno. Znači, nije ovo ništa sad strano, samo što je pod budnim okom javnosti. I pevačice se međusobno tuže, pevači. Samo su oni, eto, u realitiju, pa mi to možemo da ispratimo. A šta se dešava van kamera, svačega to ima, ali opet meni je iskreno fascinantno da ti nekoga tužiš, na sudu ste, iznosite jednu ili drugu stranu i kao uđete u reality i kao grlite se, pozdravljate se, ljubite se, pričate. Mislim, meni je to apsurd. Licemjerstvo kao, nažalost, odlika naroda pomalo. Mislim, zaista, to mi je ono... To je kao ono, ne gledam reality, u stvari gleda reality. Znači, mnogo licemjernih ljudi, ali Boga. Ali mi ne razumemo to zato što nismo u zatvorenom prostoru. Kako nismo, Lana? Evo nas u ovom zatvorenom prostoru svaki dan. A, mi ćemo... Osuđeni jedni na druge. Nisam baš sigurna da bi voljela sve kolege da vidim ovako u životu, da nije ovoga. E, to je moment isto, ko što kažem ja, da stavim 6 mojih prijatelja plus ja u zatvoreni prostor mjesec dana.
Pa mi bismo bili gori od one elite. Vidiš? Jer bi se samo iznosilo. Ali bukvalo. Jer zapravo sa prijateljima i pričaš najiskrenije. Prijatelju ćeš vam da reći svađu što misliš. Mi bi se svađali gore nego oni što se svađaju. Ja bi bila šaj bebica preskakala ogradu. Ti bi bila bebica, ako želiš da budeš bebica u bilo kojem momentu. Ne, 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 preskakala ogradu i to da pobegnem. Jer ne bih izdržala pritisak. Ne, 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 ne. Ja samo mogu odmah ti kažem od kolega ko bi pobjega prvi. Nećemo sad o tome, ali svakako da smo se sa našim kolegom zaista lijepo družili danas. I ja sam ti jako zahvalna što si nam ukazao tu čast da budeš naš gost i nadam se da je tebi bilo prijatno u našem društvu. Jeste, bila je fenomenalna, devojke, divne ste. Hvala. Do skorog viđenja. Tako je, hvala vam još jednom na pozivu. I nemoj sad da dugo prođe, molim te, evo. Potrudit ću se. Probio si led, vidiš da je ovdje lepo kod nas. Potrudit ću se, ja nešto ne volim ispred kamera da budem, ali... Boga mi se bio odličan. Pričali, fino je bilo i hvala vam još jednom. Eto, pozvat ćemo još jednom sve na Alo portal, dnevni list Alo. Svašta nešto ima da se pročita. Dešavanje oko Meline Harisa, ispred kuće smo. Tako da obavezno uđite. Ispratite sve to, naravno, kao i Pink RS, a mi ćemo otići na još jednu pesmu, a onda ulazi naša sljedeća gošća. Bitna tema, ostanite uz nas.